ne, ovo nije nikakav high-tech šlem. A nisu nas ni oteli glava ti ljudi. Baš hoćete sve da znate? Ove svetleće kape na našim glavama su jedina stvar koja sprečava one robote pse čuvare da ne naprave od nas davno prošlo vreme. Ko je ovaj matorac sa nama? To je Steve zvani neruđajući čelik. Verovali ili ne, on je nekada bio superheroj. Pomažemo mu da pronađe svoje nestale kolege. I mislim da smo ih upravo našli. Cela stvar je počela tako što sam ja pokušavao da pronađem jedan strip. A sada sam postao deo života iz stripa. Samo što baš nisam siguran koliko još dugo ću uspeti da preživim. Naziv pravednici baš i ne odgovara zlobnim mehaničkim razbojnicima generala genocida. Brzo ću da sredim ove nezgrapne limene konzerve jer ne zovu mene džabe Zipi Bata. Vi zarđali razbojnici trebali biste da znate da se ne petljate sa elastičnim džojem i metalnom glavom. Nekako je čudan osjećaj kada se vratiš u tim posle toliko dugo vremena. Jednostavno ne znam kako da uradim ovo. Neređajući s time još uvek drži na distanci. On me doživljava samo kao borbenu Bertu, koleginicu iz pravednika, ali mi možemo da budemo i više od toga. I pored toga što doktor Dom još uvek gaje osjećanja prema meni, nikada mi ne bi oprostio da sazna za moju tajnu. Steve, Dom, pazi! Berta, ne! Nastavit će se! O, čoveče, moram da saznam da li je borbena Berta preživela i da li se smuvala sa nerđajućim Stivom ili doktorom Domom. Michelangelo, najveća snaga jednog ninja je strpljenje, a ti zaista iskušavaš moje strpljenje. Ne razumeš, sensei, sada ću morati da pozovem svaku prodavnicu stripova u gradu da bi pronašao sljedeći broj. Pokušavam da meditiram, da smirim svoje misli i opustim svoje telo. Pogledajte ovo, sensei. Napravio sam ninja motor za svakog od nas. Hoćeš da ga probaš? Možda neki drugi put. U pitanju je izdanje pravednika 137. Ha? Ne, 137! Sinovi moji, sljedećih sat vremena ćete da vežbate ninja tišinu. Razumete li? Ej, dobro izgleda spravica. Trebali bismo da idemo malo u šetnju, a? Odličan predlog. Stvarno? Mislim da bi bilo dobro za sve nas da malo izađete iz grada. Ne mogu da verujem. Niko u ovom gradu nema primjerak pravednika broj 137. Treba bi da pokušaš kod mog drugara u Stivijevim stripovima. Ako taj primjerak postoji, on ga ima. Naravno, nije baš blizu. Vožnja! Imamo sreće, momci. Danas je maskarada. Tamo ćete se uklopiti. E, šta bi ti mogao da budeš? Čekaj, nemoj da mi kažeš. Ti si jedan od fantastičnih kornjača ratnika. Oh. Ha? Ha? Ej, Casey, možeš li da mi pozajmiš malo para? Ovo moram da kupim. Čudan tip. Čak i za ovo mesto. Žao mi je, prijatelji. Primjerak pravednika broj 137 ne postoji. Ma nema šanse. Moram da saznam šta se desilo sa borbenom Bertom. Ona nije preživjela. Šta? Kako ti to znaš? Sećam se kao da je juče bilo. Žrtvovala se da bi spasila doktora Doma i nerđajućeg Stiva. Pravednici su se rasturili ubrzo nakon toga. Čoveče, ovaj tip ovo zaista ozbiljno doživljava. Hej, mali, skloni se. Mali dečko kao ti bi mogao da se povredi.
Pazite sa mene, vi male limene konzerve. Ti si metalna glava. Onda pravednici stvarno postoje. Postoje kao i čelična tacna na mojoj glavi. Ej, ti si stvarno Steve zvani nerđajući čelik. Mhm. A ovo su pravi domeoidi. Mislim da sam ušinuo nešto. Metalna glava, ne! Ko je mogao ovo da uradi? Jedini druškan za kojeg znam da ima snagu mozga da vodi ove domoide, a to je lično doktor Dom. Ali, zar nije i on jedan od pravednika? Doktor Dom je uvek krivio sve nas za smrt borbene Berte. Bilo je samo pitanje vremena kada će se njegova mržnja pretvoriti u ludilo i želju za osvetom. Signal za opasnost pravednika. Nosim ovo skoro 40 godina. Nikada nisam ni pomislio da ću ponovo da ga koristim. Ne mogu da verujem da je doktor Dom postao zao. Ali ne možeš da ignorišeš činjenično stanje. Te šta je on sve u stanju da ignoriše? Stim, jesi li ti ostavio vrata otvorena? To je samo neki matorac. Matorac? Pazi, koga nazivaš matorcem, šeprtljo? Strava! To je Zip i Bata! Dobro izgledaš, Zip. Ne, ne izgledam dobro. U totalnom sam haosu, baš kao i ti. Ovamo, momci. Samo moram malo da... Istezanje je zakon. Je li neko ispomenuo istezanje? Šta je bilo, drugar? Zar nije elastični Joe isti kao i pre? Hoću, istegnut ću se ja. Samo mi treba malo više vremena nego ranije. Zar nisu ovi momci strašni? Kao da smo postali deo istorije. Da, njegove istorije. Nešto nije tako dobro kao brza masaža da razbijem čvoriće na tvojim leđima. Hvala, Zipi. Osjećam se 10 godina mlađe. Sada moram da smislimo kako da zustavimo doktora Doma. Evo ga. Pitao sam se zašto je borbena Berta napustila tim na godinu dana. Nikad nije rekla. Ali uvijek sam sumnjao da imam veze sa doktorom Domom. Momci, nešto je na krovu. Dolazi ovamo. Ajde da ih izubijamo. Ovo je već nešto. Tvoja masaža je napravila čudo, Zipi. Najbrže ruke na zapadu i kada već pričamo o njima... Da? Ej, pusti me! Zipi! Joey! Oni odlaze! Ali ne zadugo! Postavio sam na njih kornjačo tragač. Za svaki slučaj. Pa šta čekamo? U akciju! Wow, ovo je jedna zaista čudna zgrada. To je tvrđava doktora Doma. Pogledaj sve te domeoide.
Imamo sreće, doktor Dom ih trenutno ne kontroliše. Vidite one svetleće signale na njihovim glavama. To znači da su u statusu automatske odbrane. Napašće sve što se mrdne, a što ne daje jedan od tih signala. E pa onda ćemo morati da dajemo jedan od tih signala. Smešno izgledamo. Izgledat ćemo još gore ako nam glave budu razlupale stotinu doneoida kupoloida. Metalna glava. Doktor Dom će da plati za ovo. Ne žurimo sa zaključcima. Pročitao sam isuviše mnogo stripova u kojima stvari nisu onakve kako izgledaju. Predaj se, nerađujući Steve. Ti i tvoji ortaci reptili ste uspeli da kidnapujete ostale, ali nećete dobiti doktora Duma bez borbe. Usuđuješ se da nas optužiš za tvoje uvrnute planove, doktor Dom. Ovo je tvoja laboratorija. Ovo su tvoji domeoidi. Ako ti nećeš da priznaš svoju izdaju, možda će hteti tvoju zarobljenicu. Čoveče, kakav čudan san. Doktor Dom, ti izdajniče. O ne, on je izdajica. Zar ne vidite da pokušava da me uhvati? Nemoguće. Samo si ti mogao da pustiš one domeoide. Oni odgovaraju samo na tvoje telepatske komande. Nisam koristio domeoide godinama. Od te telepatske kontrole dobijem strašne migrene. I zar nije neobično što si ti bio prisutan prilikom svih kidnapovanja, a tebe nikada nisu kidnapovali? Da, zašto je tako, Steve? Momci, ne mislite valjda stvarno? Nikada nisi mogao da sakriješ svoju ljubomoru, nisi mogao da podneseš činjenicu da Barbara Berta voli mene, a ne tebe. Jesi li ti ostao bez svoje pameti zatvorene u staklu? Barbara Berta nije mogla da te podnese. Napustila je tim na godinu dana samo da bi bila što dalje od tebe. Kako se osuđuješ da izgovoriš njeno ime? Momci, stanite, pa vi ste prijatelji, saveznici, kolege, sećate se? Ko te je spasao od živog vulkana? I ko je tebe izlečio od rđe onog jezivog vanzemaljca? Šta kažete da se sada rukujemo i radimo zajedno kao pravednici i da saznamo ko stvarno stoji iza ovoga? Aha. Domeoidi ovako sjeju samo kada ih on telepatski kontroliše. Hajde da odmah završimo s ovim. Dobro, kristalna lopto. Opozovi svoje momke za napad. Ali kažem vam, da ih ja ne kontrolišem. Da ih kontrolišem, onda bi i moja kupolasta glava bila crvena. Ako ih ti ne kontrolišeš, ne znam onda ko ih kontroliše. Ja. Borbena Berta, živa si! Kako je to moguće? Niko ne ostaje dugo mrtav u stripovima. Pogledaj malo bolje, Dom. Šta vidiš? Vidim ženu koju volim i isto onako mladu. Zar ne bi trebala da budeš starija? Ti nisi Borbena Berta. Tako je. Ja sam njena ćerka, Ananda.
Lažeš! Znao bih da je Berta imala čerku. Nije želela da iko zna. Zato je i napustila tim. Ali vi ste je naterali da se vrati. Svi vi! I sad ću da se osvetim onima koji su me odvojili od moje majke. Ne tako brzo, gospođice. Majki! Ali, kako si u stanju da kontrolišeš moje robote? Mislila sam da ćeš to moći sam da shvatiš, tata. Tako je. Nasledila sam tvoje telepatske moći. Preuzela sam kontrolu nad tvojim domeoidima i napala tvoje kolege znajući da će svi optužiti tebe za kidnapovanje. Ništa mi ne bi pružilo veće zadovoljstvo nego da gledam kako se međusobno uništavate. Ali sada ću morati lično da vas uništim. Moram da pokušam da preuzmem kontrolu. O ne, nećeš. Prihvati to, tatice. Star si i slab. Svi koncentrišite svoj napad na Nandu. Isuviš ih je mnogo. Ne možemo čak ni da joj se približimo. Ne, stanite. Nemojte da koncentrišete napad. Razbite njenu koncentraciju što više pravaca. Majki, jesi li siguran? Veruj mi. Toga se događa u isto vreme. Ne mogu to da kontrolišem. Evo, dozvoli da ti pomognem, kćeri. Ananda, pogledaj me. Niko nije naterao tvoju majku da se vrati među pravednike. Ona sama odlučuje o svom životu i ona je odlučila da da svoj život da bi spasila ostale. Ali još uvijek imaš jednog roditelja koji je živ i koji želi da bude deo tvog života. Ja stvarno želim da budem deo tvog života. Drugari, ne znam kako da vam zahvalim na vašoj pomoći. Ovo je lako moglo se završiti tragično, ali izgleda da će se stvari dobro završiti. Zahvaljujući ovom mladom uobraženku. Kako si uspio da smisliš tako pametnu strategiju? Zar se ne sećate? Tako ste se odbranili od Grim Repa u broju 57 koji je ukrao mozak doktora Doma. Pa, ko bi rekao? Majkijeva strast za stripove je ispala korisno za nešto. Ej, Majki! Wow! Oficijelna tajna sprava za tajni signal pravednika! Smatra da si postao počasni član pravednika. Strava! Jehe! E, ovo je srećan kraj.